Još ću iskoristiti priliku da kažem da su razgovori sa bankama u toku, jer ćemo sprovesti i tu podršku privredi, a to je subvencionisanje kamata koji će poslodavci moći da uzimaju, odnosno slično ćemo raditi kao u Fondu za poljoprivredu. Preduzetnici, poslodavci i ostali privredni subjekti će moći da uzmu u svojim bankama kredite. Još ćemo objaviti i konkretno sve kriterijume pod kojima će moći to da uzmu, a mi ćemo subvencionisati kamat. Tako da je to još jedan dobar vid podrške pirotskoj privredi. Pored toga započeli smo seriju razgovora sa nacionalnom službom i sa takođe poslodavcima. Dakle, želimo da pomognemo edukaciju kadrova koji se bave, odnosno koji će naći posao u određenim oblastima. Uočili smo nedostatak zaposlenih u oblasti ugostiteljstva, u oblasti trgovine, izražen nedostatak obučenih kadrova u tekstilnoj industriji i za nastavu. Pored toga, očekuje nas još jedna od serije razgovora sa nevladinom organizacijom HELP, koja ima dobru i lepu podršku nemačke vlade, a sa nama ima odličnu dugogodišnju saradnju i koja takođe pomaže razvoj mikrobiznisa, a razgovaramo i o obukama i oni će imati jednu granu obuke ljudi kod poslodavaca, kao što otprilike i švajcarska vlada finansira nevladinu organizaciju Osveženje i ZIP centar koji pomaže u jednom projektu koji se zove Znanjem do posla. Tako da ljudi koji se angažuju kod poslodavaca mogu da steknu funkcionalno znanje i nastave tamo da rade. To nam je cilj i ove tri oblasti koje sam napomenuo, a nacionalna služba će biti zadužena da vrši selekciju kadrova. To još uvek je, da kažem, u nacrtu. Ja očekujem da možda krajem juna, početkom jula počnu prve omuke, a vi ćete nam biti snažan saveznik da o tome što je moguće veći broj ljudi sa nacionalne službe i poslodavaca dobije informaciju.